vezu sam probudio iz zimskog sna i spremna je za nove avanture. Ovog puta idemo u lov na jelena. Ali ne bilo kakav lov, već fotolov. Ovog puta ne idem sam. Najboljeg prijatelja vodim sa sobom. Njegovo ime je Veso i star je 10 meseci. Njemu je ovo prvo putovanje. Nadam se da će mu se dopasti kako bih u budućnosti mogao da računam na njega kao svog vernog saputnika. Stigli smo na našu današnju destinaciju, pravo blago severozapadne Srbije. Obiluje biljnim i životinjskim svetom. Stigli smo na specijalni rezervat prirode Gornje Podunavlje. Digne mačke. Uporedo. Pobegla je. Definitivno ovo područje obećava. Idemo dalje. Retkost je sresti ovu zver, pogotovo u sred dana. Vrlo je oprezna, dobro trči, vere se po stablima, a može da skoči čak i do 13 metara u dan. Nasrtljiva je i može biti opasna po čoveka. Ide nam u susret neko terensko vozilo, verovatno neko od zaposlenih ovde u specijalnom rezervatu prirode. Sad ćemo da vidimo, zaustavit ćemo ga. Možda može da nam objasni nešto više o ovom području. Aha, evo javlja se čovek, super. Dobar dan! Videli smo terensko vozilo, pretpostavili smo da ste ovde negde, da ste zaposleni ovde u javlju. Čuvarska služba. Dobar dan, ja sam Radovan. Drago mi, ja sam Radovan, dobrim duša. Bolje vas našao, Dragane. Jeste vi ovde redovno, svakodnevno? Tu živim. Ovde živite? Ja živim 22. godine. Aha, jel živite sami, živite s nekim? Sam živim. I to je već skoro 20 godina? Pa nešto manje. 30 godina, od 92. 30 godina sam ovde u šumi neprekidno. A zadnjih 10-12 godina sam. Kakav je život u šumi? Bolje nego u gradu. Ili jeste? 100%. Momci, sad da ne stojim ovdje na sunce, ja sam krenuo redovno, kako se ovo bilo za krivira, ali uvek možemo napraviti toliko ustupa da svratiti, nisam daleko odavde. Može, drage volje, hvala na pozivu, imamo toliko vremena. Hvala, hvala. Volje vas našao, idemo mi za vama. Može. Hvala. Ono što mi je prijatno iznenadilo, jako veliki broj mladih porodica sa malom decom dolazi čisto ono da se provoze pa stane pa ono, uživaju u prirodi, ono što nije bio slučaj do sada. Ali eto, drago mi što se to dešava. A recite mi, s obzirom da živite ovde, vam nedostaje grad? Ne. Nedostaju mi neki dragi ljudi. Gradne. I nikakve tekovine grada, kako god to nazvali, mi ne dostaju. No. Čak, s jedne strane, Gospodu sam zahvalan što sam sačuvan od svih tih nekih novotarija, grade, tako nazovemo. Kao što sam rekao i malo prije, pa smo se upoznali. Te vesele digitalizacije, to virenje u tuđe živote, to nemanja svoga života, to gdje ovaj telefon služi kao ortopedsko pomagalo za obogaljenu ličnost, kao nastavak neke ličnosti koje čovjek treba napravi sebi u srcu, u duši, u glavi, u umu, a ne preko toga.
Znaš kako ovo što nisam rekao kad se snimalo, znaš, ono fazan je bio. Šta je ovdje najvažnije, ne samo ono očuvati noge jer je naš ono sa vodnim čarobom, najzdrav razuma i to očuvati. Znaš šta šuma radi? Šuma te tako suoči sa sobom da je najteže, kako se zove, očuvati zdrav razum u šumu. Tu dođeš na sitno, sito, majko. I tu nema laži. To ti direktna vertikala sa Gospodom. Ako bilo šta mudruješ onako, bilo kako opravdanje sebi tražiš, najebeš. Znači, nema, brate, moraš biti kako treba. A nije lako u pičku, man. Nije. Jebeš ga. Ali, kažem ti, opet, ne bi menio ovaj život. S druge strane, rekao ti malo pre. Samotno to uskraći, znaš, za mnogo toga. Ali kad pogledaš s druge strane, šta bi ja, brate, ono je mrtvo gradio. Tamo ima naroda, tamo ima sve. Znaš, ono je kategorija sa moći i usamljenosti. Ja sam bio nekim dešavanjem, tamo 30.000 ljudi oko mene. A ja usamljen. To kad si ušao mi sam, to je u redu, brate, pažiš da ne smiješ vrat niđe. Znaš, ono gledaš kako ideš, da ti znaš, ono, najnormalnija priča. A kada budeš u mnogo ljudi i ti vidiš nemaš neki veliki dodirni tačak, ne, daleko bilo, u gradu, ne samo u Opatinu, u svakom gradu, u tvojoj kuli, u vašoj kuli tamo, ima sjajni ljudi, dobri ljudi, divni ljudi s kojim čovjek voli da podeli vreme i da mnogo vremena boravi zajedno. Ali, znaš kako, oni imaju neke svoje živote. Ne možeš da se dopetaš nekom u život i da se namećeš jebi ga naš ono. Pustiš neke žive ljudi svoje život po tvoj. Nekako ti bude draže posle kad sretnete naš ono. Kad to je malo ređe jebi naš. Onda više ljubavi bude. Ma ljubav uvijek ima, razumeš. Ima tu i poštovanje, ima tu i razumevanje. Jedino naš ono kao jebi tušno mi život prođe. I jebi ga je tušno. Šta će? I to snimate opet. Pogledali su mi barabe. I came from the mud. There's dirt on my hands. Strong like a tree. There's roots where I stand. Oh, I've been running from the law. Retkost je danas sresti čoveka kao što je Dragan. Čovek koji živi u šumi. Videli ste sami, s jedne strane je zahvala na tome, a s druge strane opet nedostaju mu ljudi. Mi sada idemo u šumu da pokušamo da nađemo Jelena. To je ono zbog čega smo i došli ovdje. E, ovo je hranilica za jelene. Ona se koristi u zimskom periodu, sada je prazna. Zimi se služi za dohranu jelena. Sada se ne koristi zato što je šuma u svom punom sjaju i nema potrebe na svakom koraku jelenima hrane. Mi idemo dalje duboko u šumu, pa ćemo nastaviti peške. Kombijem dokle budemo mogli i nakon toga peške nastavljamo. You gotta raise a little hell. Šuma ne prestaje da iznenađuje. Iz daleka sam pomislio da je drvo
s obzirom koliko ih ima ovde, ali je ipak rog. Da li je ovogodišnji ili ne znam, od pre, nisam siguran, ne znam kako se to gleda, ali je impozantan. Pogledajte koliki je, jedan je, verovatno je možda u blizini i drugi, pretpostavljam. Definitivno smo na pravom mestu. Sad treba samo da budem tih, obojica i Veso i ja, i nadam se da ćemo uspeti da vidimo Jelena u punom njegovom sjaju i da ga snimimo i da ga fotografišemo, naravno. Moram da ostavim rog ovde, zabranjeno je da se iznosi sa ovog područja. Hajmo dalje. Veso, stani, hajmo. Veso, Veso, ne! Pa si normalan. Pa vidi na šta ličiš. Aj, joj, majko rođena. Ne prilazi mi. Ne prilazi mi takav. Ne, dođi vamo. Veso. Ne, Veso. Veso. Ne kopaj, dođi vam! Jo, majko rođena. O, Bože, dragi. Ne znam da li da se smejem ili da plačem. Dođi vamo, dođi vamo, dosta, dođi vidim. Na šta ličiš, crni veseline? Jezik ti od blata, šta si lizao blata? Jo, majko rođena. Dobro, jel dosta? Jel džusta? Jel dosta? Pi na šta ličiš. Pi na šta ličiš. Beži od mene. Ajde, ja ću vidi. Evo, daj. Dođi već sa vama da te okupam, da mi ne ulaziš tako glibavu kombi. Čuješ? Veso, vidi. Dođi, dođi. Vidi što imam. Dođi. Vidi na šta ličiš. Čoveče, daj malo da te ulepšamo na nešto da ličiš. Čekaj, jaj, na šta ličiš. Vidio, ovaj ludak nam ode. Veso, dođi vam. Veso, Veso, dođi vam, Veso. Eno ga, Mića, 20 metara ispred, vidiš? Veso, Veso, stani, Veso. Vidi ludaka. Sačekaj, dođi vam. Stani, Veso, Veso, stani, Veso. Vidi opet ode. O, čovječe. Gde si ti? A? Gde si ti pobegao? O, dobar dan. Dobar dan. Je li ovo vaš pas? Jeste moj, hvala vam što ste ga našli. Boga mi imate sreće. Jasno. Što sam ga našao. Veoma lep pas i pametan, mlad pas, ali ovo okruženje za njega novo i može da bude veoma opasno. Aha. Nalazimo se u srcu rezervata Gornje Podunavlje, a pored toga što smo poznati po prirodnim lepotama, ovo je jedno od najvećih i najčuvenijih lovišta u Republici Srbiji. I ovde vrvi sve od divljači, a sad se nalazimo u periodu kada krmače imaju male i on bi mogao da shvati da, recimo, sretne prasad i da želi da se igra sa njima, to bi moglo da bude kobno po njega. Aha, morate ga držati, molim vas, na povodcu. Ovde po šumi insistiramo da svi posetioci koji nam dođu u posetu, pse moraju da imaju na povodcu. U buduće vas molim da ga zadržate i da ga više ne puštate, jer mogao bi da pobegne i da ga više i ne nađete. Nadam se da se tako nešto neće desiti. Hvala vam što ste ga našli. Oteo se, malo je pojurio za nečim, nismo mogli da ga stignemo, jurili smo ga već dobro. I on uživo u prirodi kao i vi, siguran sam, da je njemu ovde jako lepo. Mi smo došli inače da probamo da fotografišemo Jelena u njegovom prirodnom okruženju. Ovde je
na relativno malom prostoru veliki fond divljači, naročito smo poznati po jelenskoj divljači i sad se baš nalazimo u predelima daleko od ljudi, daleko od grada, to su njegova prirodna staništa i ovdje ga ima zaista na svakom koraku. Možda nije najbolje vreme, nije najbolje doba dana da ga sretnemo, zato što divljač ima neku svoju biologiju i u određenu doba dana je se veća šansa da se sretnemo. Aha. Sad jelen još uvek miruje, traži najskrovitije mjesto od ljudi, ne voli da ga ljudi uznemiravaju, zato što je sad u fazi kad je, kad jede, preživa hranu i tamo treba mir. Ali nije nikakav problem da napravimo to kad on bude aktivan, da se sretnemo negdje s njim i da ga uvatite naravno vi u kadar. Pretpostavljam da ćete nam pomoći u toj naravno, nameri da idemo zajedno. Potrudit ću se. Ja predlažem da sad nedaleko odavde ima jedno ostrovo gdje je najveći dio godine mir i gdje je najmanja šansa da se divljač sretne sa čovjekom, tako da ćemo tamo kad se pojavimo, vjerojatno će oni da budu iznenađeni. I dok smo išli ka ostrovu u nadi da ćemo sresti jelena, Miodrag je objasnio da u sklopu specijalnog rezervata prirode Gornje Podunavlje postoje tri kategorije zaštite. Najstrožija je prva kategorija gdje su zabranjene sve aktivnosti. Zabranjeno je da ljudska noga kroči na to područje. Na tom delu priroda je u svom iskonskom obliku onakva kakva je bila oduvek. Dok smo birali deo ostrva kojim ćemo ići, Veso je dočekao svojih 5 minuta. Ostrvo na koje smo došli zove se Marin Prut. Veliko je i bogato divljači. Da bi vidjeli jelena, moramo da budemo izrazito tihi. Na ovoj livadi. Ima iza još jedna velika čestina. Najbolje da idemo još do nje. Isto moramo ovako da se šunjimo i da budemo jako oprezni tih. Aha, može, idemo. Iću ja za tobom. Ok. Ti prvi. Sad se krećemo stazama divljači. Divljač uvijek ima svoje pravce kojima se najčešće kreće. I mi često koristimo njihove staze kada obilazimo njihove terene. Znači ovo je staza kuda oni idu? Tako, ovo je staza kuda oni najčešće idu i to ćemo mi dodati da se krećemo također. I ta livada koju ste spominjali sada iz ove šume? Sad ćemo da dođemo do jedne livade iz ove šume gdje je mlada trava dobra za ispašu. Velika je šansa da nađemo tu na krdo. A ako budemo oprezni da ih ne poplašimo, mogli bi da uvacimo jako lep kadar. Za sad imamo sreće, Veso je tih. Sad se baš nalazimo u periodu kada krmače vode po čopor prasaca i bilo bi opasno recimo kada bi mi nabasali na neko prase i ono se prepada od nas i zaskriče i ona bi krenula veoma požrtvovno da brani svoje mladunče po cenu da nas napadne. Ali, da se dešavalo nekad? Dešavalo se, imamo slučajeva da je prilikom izvođenja lova kad je ranjena divljač, a ne možemo da je ostavimo, moramo da idemo po krvavom tragu za njom. U situaciji kad se uđe u trsku, imali smo jedan slučaj da naš kolega, hvala Bogu, još je živ i oporavio se i radi, ali to je neprijatno iskustvo bilo kad se vepar okrenuo prema njemu.
i on je bio dovoljno priseban i samo je nije stigao da puca uopšte, jer je u trsci vidljivost pola metra do metra, samo čovjek gleda gdje će da stane. I u momentu kad je ona izjurila, samo je vidio razjepljenu čeljust i uspio je da gurne potkundak nju i usta i pao je na leđa i ona je sve vrijeme grizla taj potkundak, on je naravno odmah počeo da zove u pomoć i kako je ležao na leđima, branio se nogama, udarao i nogama po njušci. Aha. U tom momentu se pretrčali drugi lovci, mislim da je vepar ostreljen, a on je Boga mi imao od pljova razdarotine po butinama, bio je na šivanju, bio u bolnici, ali srećno sve se da razdrači. Oporavio sam. Ništa, nažalost, nismo uspeli ovdje nismo da vidimo uspeli. Jelena, ali nadam se da ćemo na nekom drugom mjestu da ćemo uspjeti da ga nađemo. Dokazi su svogde, gdje god se okrenemo oko nas, dokazi su da je jelenska divlja čudno prisutna u velikoj brojnosti. Vidite ovaj prirodni podmorak Bele Topole, njima je to omiljena hrana. Ovdje oni dolazi u krdima, brste. To, međutim, priroda je to tako napravila. Koliko god oni jedu te vršne pupoljike, ipak se šuma podigne prirodnim putem. Znači, mi se upravo nalazimo na jednoj površini gdje vidite prirodnu obnovu Bele Topole. Dobro, ništa. Idemo dalje onda. Idemo dalje. Vidiš, Šašo, ovo su loge, ovdje divljač spava. Najčešće na nekim suvim i promjenim mjestima divlja čovjek u šumi kad je najezde komaraca. Tačno nađe u šumi mjesto koje je promaja. A na toj promaji se skoncentrišu. Ja uvek na istom mjestu? Ne, uvek na istom mjestu, najčešće to budu, ako ih neko ne uznemiri, najčešće to čovjek. Vidi se po strukturi trave da je drugačije. Nažalost, danas nismo imali sreće da vidimo jelena. Noć provodimo u šumi i nadam se da ćemo sutra imati više sreće. Šta je, brate mili? Sad sam ti dao, tvoje si poje, ostavi sad ja moje. Gledaš. Dva put si već jeo. A ljudi moji, šta je? Jeo si već, poje si tvoje. A drži više. Evo ti više. Moje, moje, gotovo. Ti, jelo tvoje, evo ti. Ne ja više, pojao si, hajde se. Sutradan sam iskoristio Miodragov poziv da posjetim i Kupusinski Dunavac. Postoji izreka da ako niste bili na Kupusinskom Dunavcu, kao i da niste bili u Gornjem Podunavlju. Ovaj deo je raj za ribolovce, kampere i zaljubljenike u prirodu. Ni gurmani neće biti razočarani s obzirom da u okolini ima nekoliko čardi koje vredi posjetiti.
mladi svinja. Na 10 metara od mene. Dve divlje svinje. Gleda u mene tačno. Evo peši. Evo i prasici. Nakon celodnevnog uživanja na Kupusinskom Dunavcu, krećem kući pomiren sa činjenicom da nisam video Jelena. I dok sumiram utiske o dva lepo provedena dana, počinju da se dešavaju prizori zbog kojih sam i došao u Gornje Podunavlje. I u sami sumrak dana kada sam krenuo u kući, nailazim na lepe primetke Jelena. Mislio sam da neću uspjeti da ih vidim, ali evo ih ispred nas. Nekoliko puta su izašle košute, ali nisam bio brz dovoljno da izvadim kameru i da ih snimim. Grešku sam pravio da sam gasio kombi, oni su u tom momentu pobegli. Sada nisam gasio kombi, ostao je upaljen i oni nisu pobegli. Kao što su rekli moji sagovornici Dragan i Miodrag, najveća verovatnoća da se sretnu Jeleni, to je sumrak. Tada su oni aktivni preko noći, a preko dana spavaju. Mi smo ipak imali sreće. Ovog puta sam ostvario zadatak koji sam sebi zadao. Vidimo se uskoro na nekoj novoj destinaciji, a do tada odaberite i vi sebi neku avanturu.